around, got the whole thing wobbin', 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 wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin', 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 wobbin'. Dobro, slušam danas, danas igramo Clash Royale. Danas ćemo malo ovaj trofeje malo. Idemo mi s ovim dekom, ovaj dek koristi Manuel, pravit molester i skoro pola njih koji su u top 200 Hrvatska. Sorry, barem top 10 i hori. Level 11, Kinez je pa... od ovog moram Inferno. Sve jedno, sada posljednji Hog. Idemo. Ne veze. Sada nema Inferno, žešće sam se zeznuo. Dobro, nisam. Tu je Fireball. I to je to. Ugasi stvarno. E, ovog lika level 11, mudro. Glupi level 11. Opet mi je loš hand, ali nema veze. Sad samo branim. Dobro je. Ovo je jako dobro odvrana. Ovo koristim, ako nemam ni Inferno Tower, ni Goblene, koristim Barbarijane. Samo ne dam da diše. Ok. Šta je bacio? Ima neki skup dek. Možda ima i golema. Bitno da mu ne dam da dišem. I da se mu prednosti sa eliksirima. I sa damage-om na tavernima. U stvari, Ice Wizard. Bravo, Ice Wizard. Sad imamo veliku prednost. Šta bi sad... thanks, thanks. Doom, ako skeleton udari hit, ja sam stvarno zeznu. Dobro, eliksiri ovaj, piše eliksiri. Fireball. Možda i nisam trebao Fireball, možda sam zep, zašto mi je zep skoro level 12, možda bi uništio. Ali, okej. Okay. Želim da daju nijedan hit, da neće dat hit. Ja sad napadam s... nemam eliksira, fuck! Dobro, mali su mu level elitne. Nije velik damage, dobro. Da, zep moj uništi. Aj potrošit ćemo barbarine. Moram. Hog. Skeleton anime baci. Fireball. Sad nemam ni za elite krmače, ali uhvatio sam jednu krmaču i barbarine su živi. Ovo je stvarno dobra odbrana. Zep. Ovo je odlično. Fireball. Ne! Zep. Dup. Ovaj lik se jako dobro drži, ali ja mislim da je dva firebola, jedan hit. Hoga, zep ili log i to je to. Udarit će, ja mislim, jednom hog. Udara i dva put. Ja mislim da je to to. Da je to. Ako baci golema, ja bacam barbarine na desto, zato što da ne diše. Ali ne znam, vidjet ćemo šta ćemo baciti. Nek baci hoga. Ovo je neka epizoda push-up s trofejima. Dvije sam pobjedio. Ovo je neki... ovo je jako dobra odbrana. 7 eliksira protiv 8. Da. Ne, Hog ne udara ni jedan put. Ove loše goblini su... Dobre. Bacam. Ne. Ma mršu kurac. Gubim ovu, zato što kogod je bacio Hoga, on baci male skeleton King Tower ga dokreći i nemaš, ma kad mi da ovako hand, ubit ću se. Dobro je gobine je bacio, pao Fire Spirit. Ja ću prvo to da izjednačeno bude, zato što lik jako dobro igra. Doom, bacim Inferno da on
zašto on čeka sada da mi se istroši inferno. I ovdje radim neki push, čudan push. Bacam i fireball i zap. I gobline. Ovdje nije velik damage, što je dobro. Idem sada naprijed veliki push barbarijani. Hog. Nema da staviš ni jednu kartu, molim te. O, moraš to nadu, da bog da si promašio. Gotovo, pada mi taver. Dobro sam se držao, ali milicija. Ljudi, ne mogu dopustiti da završim klip sa izgubljenom partijom. Idemo mi pobijediti sada jednom. Ovo lik nije očekivo. Idemo bacit log, ovo je jako dobro logno, goblini. Ala. Ja mu ne dam da puša, Goblini će to polako uništavat. Da, ovo je jako savršena odbrana. Ja mislim da on nema eliksira, a barbarijani... Ako se najit će jako velik damage nanijeti na ovoj kuli. Da, ogroman damage i na njoj. Uvolio bi da ovdje taver i wizarda i bomb. To. Ovog lika ja mislim da mogu dobiti log brzo. Doom. Ja ovu dobijam. Zato što vidim da lik... Nema toliko stila. Ja ne znam što baci Goblin Gang, a sad može na Hoga. Iako zna da imam zep i log, ali barem ćemo skiti dok se zep učita, barem malo. Ovdje se radi prevelik damage. Ne. Ovdje je jako velik damage, ali dobro. Ja krećem ići po lijevoj kuli. Ovdje moram inferno. Ne. Obavještenje mi je došlo. Idemo Hoga, ne damo da diše. Idemo log. Jebem. On će lano sada samo spemati rakete. Pa nemoj me zezat. Log. To. Imamo ovog lika. Ne može sajklat dve rakete za 10 sekundi. Idemo probati dva crown. Nema šanse. Da smo imali 10 sekundi kad sam bacio Hoga, to bi bilo to. Hej, sad možemo završiti epizodu. Kad su se barem malo digli. Koliko trofeja? 60? Ljudi, stvarno svaka čast ovom liku, to je jedan moj prijatelj, Filip, svaka ti čast. Valjda mu s ovim dekom ide, vidite mu dek. I došli do Rene 8, evo, otkad je dobio Inferna. Ljudi, hvala na gledanju video, nadam se da ste uživali. Napišite u komentare da li da snimam Clash of Clans, zato što sam krenuo da igram, mali sam level. I evo, oko 6000-5000 coinca, tako i ovih ljubičastih 5 i 6 sam level i to je to. Hvala na gledanju video, nadam se da ste uživali i vidimo u sljedećem, pozdrav!